Krčkao se gulaš na sremački način na drugoj po redu u Medijusijadi, koja je ovaj put okupila veliki broj Medijusovih prijatelja, dobavljača, potrošača, kako bi zajedno proslavili uspeh projekta Pogona za meso. Uz to, septembar je mesec kada se navršava 24 godine od osnivanja pomenute kompanije. Tajna je u Alevoj paprici, koji je glavni kuvar doneo svoju i zbog toga će naš gulaš biti najbolji. Lepa roba, dobra, to je tajna naša. Sve je klasično. To što kaže da imaju tajne sastojke, ja mislim da ne imam. 13 ekipa se takmičilo za titulu najboljeg gulaša. Pobednici su ekipa Nedeljković i Šašinaca, ocenjivaju ih je stručan žiri na čelu sa čuvenim majstorom kulinarstva Lepim Brkom. Koliko luka, toliko mesa, mene su tako učili, a sad ovi ostali sastojci, dužina kuvanja, pretpostavljam da mora i meso da bude domaće, tako da to su neke, zato je to tajna, zato niko ne zna šta je dobar gulaš. Naš sremski gulaš od svinjetine je nadaleko poznat jer je Srem poznat po svinjarstvu, tako da što je veći vepar, bit će kvalitetniji, nadam se, i gulaš. Medijusijada je posvećena projektu. Naime, pre dve godine Medijus je pustio u rad fabriku za preradu mesa i delikatesa. Danas proizvode preko 1000 tona mesa, što ih je obavezalo da prošire svoje kapacitete. A pre svega manifestacija ima jedan humani cilj. Ono što je nama uvek važno kada organizujemo ovakve manifestacije je da pokažemo i tu svoju poslovnu, društvenu odgovornost za i da se solidarišemo sa onom kategorijom ljudi kojima je ta solidarnost zaista neophodna. Svi učesnici su pokazali humanost na delu i donirali su sredstva društvu Feniks, koje postoji 25 godina u Staropazovačkoj opštini i bori se za afirmaciju osoba sa invaliditetom.